Carp Expert Pro Power Feeder je moćan trodelni štap proizveden od visokomodularnog IM10 karbona. Opremljen je proverenim SIC karikama koje su robusne, čime je omogućeno korišćenje najlona i struna većeg prečnika, kao i sigurno i precizno zabacivanje težih hranilica na veće daljine. Drška je modernog dizajna i konstrukcije segmentovan. Donji segment rukohvata lepo leži u ruci zahvaljujući ergonomskom obliku i specijalnom premazu koji sprečava klizanje. Pro Power Feeder je opremljen sa 3 vrha od kojih je jedan od karbona, a 2 od fiberglasa. Dok se fiberglas vrhovi mogu koristiti u svakodnevnom ribolovu, karbonski je namenjen najzahtevnijim situacijama kada terete teške i preko 100 grama treba izbaciti na distanciju od preko 50 metara. Veoma lepo se ponaša pri zamaranju ulova, gde pokazuje svoju sirovu snagu, ali dopušta dodatnu amortizaciju kada je ona potrebna. Ceo štap se savija s razmerno opterećenju i omogućava da se veoma krupne ribe u prvom naletu izvuku na čistinu ako se peca tik uz prepreke. Carp Expert Pro Power Feeder je u transportnom stanju dugačak 126 cm, težak je 310 grama, a deklarisana težina bacanja iznosi 100 do 150 grama. Ako vam je neophodan pouzdan štap za ozbiljne i grube akcije, onda je ovo pravi izbor za vas. Na kraju dolazimo i do preporučene maloprodajne cene, koja je više nego pristupačna i korektna za jedan ovako kvalitetan i koristan štap i iznosi oko 5500 dinara.